Nije ovo prva manifestacija u kojoj bajkeri kao humani ljudi, mladi ljudi puni energije učestvuju. Ovo je samo još jedan primer da bajkeri u svim situacijama u kojima je potrebno da se nađu, da pomognu, nastupaju zajedno. Ima neke simbolike i ljudi sve više razumeju vaše poruke, što je veoma dobro. Najpre ću te pitam, drago mi je što razgovaramo, kako se zoveš? Zovem se Igor Veselinović. Prvo, ja sam gost bajkera, motor ne vozim, ali na njihov poziv sam se odazvao da učestvujem u ovoj humanitarnoj akciji za malog Luku. Dobro, ti si deo njihove ekipe, ti razmišljaš kao oni, podržavaš. Podržavam svaku njihovu akciju, tu smo da pomognemo, možda je bilo bolje da neko njih kaže, ali ja evo kao gost, kao njihov gost u ovoj akciji, mogu da kažem, sam ušao njihovom ideju i rado sam se odazvao da učestvujem u ovoj akciji. Oni imaju veoma često akcije. Ovoga puta akcija ima neku svoju težinu na poseban način. Na koji će način bajkeri dati svoj doprinos? Pa samim prisustvom, donacijom, dobrim raspoloženjem, druženjem, dati neku energiju i pored novčane i neku ovako neki način emotivno da se... Bajkeri su i ranije učestvovali u drugim akcijama. Ima dosta toga što oni rade, je li tako? Pa koliko sam ja upoznao, da. Mislim da su i pre toga sakupljali neke pomoći, odazvali se u mnogim akcijama, tako da... Pirot ima dosta bajkera. Pa čak koliko sam ja upoznao, imaju dva kluba, Anđele i ovaj novi motoklub Pirot. Tako da mislim da ima dosta.